jednoglasno je donešena odluka da se usvaja plan za odbranu od poplava na vodama drugog reda. Osim ovog plana, mi smo na sednici štaba usvojili još dva zaključka. Jedan zaključak se tiče da se uradi procena ugroženosti od elementarnih nepogoda, a zatim i da se izradi godišnji program mera vezano za radove na smanjenju rizika od poplava na vodama drugog reda na teritoriji naše opštine i takođe da se uradi operativni plan za odbranu od poplava na teritoriji opštine Dimitrovgrad. Zbog čega smo to radili, osim što je to obaveza lokalne samouprave, zakonska obaveza, takođe želja nam je da u narednom periodu imamo opredeljena sredstva u budžetu i u skladu sa odlukom o budžetu opštine Dimitrovgrad za 2016. godinu i u skladu sa našom politikom da preduzmemo konkretne aktivnosti na terenu kako bi rešili postojeće aktualne probleme, pre svega sa Kusovranskom, Poganovskom rekom i sa još nekim vodotokovima na teritoriji naše opštine i ubeđen sam da će javna nabavka u narednom periodu biti raspisana i verovatno ćemo tamo jesen, zimu i proleće dočekati spremniji nego ikad kada su u pitanje plavljenje iz vodotokova drugog reda.